Badminton Savez Beograda, Badmintonski klub Beograd i Badminton klub Klir u saradnji sa Badminton Savezom Srbije i pod pokroviteljstvom Sekretarijata za sport i omladinu Skupštine grada Beograda, zatim Ministarstva omladine i sporta Republike Srbije i Turističke organizacije Beograda organizuju ovog vikenda tradicionalni 11. kup grada pod nazivom Trofej Beograda 2011. u Badmintonu. Ovim povodom u goste nam je došao Mladen Stanković iz Badminton Saveza Beograda. Od njega ćemo također čuti i neke zanimljivosti vezane za ovaj sport. Dobro jutro, Mladene, i dobro nam došao. Dobro jutro, hvala. Bolje vas našli. Kako je bilo ustati ovako rano? Prilično lako, obzirom da smo juče prvi dan takmičenja završili već u 17 časova, tako da su svi imali dosta vremena da i da se odmore i da se pripreme za novi dan koji počinje, ajde kažemo, takmičarski u 12 časova danas. Kako je prošao prvi dan, kakvi su utisci? Utisci su, ajde kažemo, fenomenalni, obzirom da prisustvuje oko 100 članova, 100 učesnika i imamo goste iz cele Srbije. Imamo goste iz, ajde kažemo, pokroviteljstva svih institucija koje se nalaze u Srbiji i, da kažemo, odaziv gledalaca je dosta velik. A koliko ima učesnika? Da li su se učesnici odazvali? Učesnici su se naravno odazvali. Ima 100 učesnika iz cele Srbije. To je veliki broj. Da. I naravno uveli smo još neke novine što se tiče samog takmičenja, što se tiče suđenja i što se tiče nekih detalja koji se naravno upražnjavaju na velikim takmičenjima u badmintonu u svetu. Ja sam čula da će osvajanje ovog kupa biti velika titula. Tako je, obzirom da je i tradicionalni kup i obzirom da su ti neki noviteti ubačeni, naravno da je to velika čast osvojiti kup grada, trofej Beograda, da. Dobro, i po koje godine, to jest koja je ovo godina za redom da se ovo organizuje? Ovo je 11. godina. 11. godina, obzirom da je badminton... Duga tradicija. Znači, duga je tradicija, obzirom da je badminton već čitavih 18 godina u Srbiji, na jednom, ajde kažemo, profesionalnom nivou. Imali smo različite internacionalna takmičenja, što Balkanijada, što evropske kupove, učestvovanje na Univerzijadi, na Tajlandu 2007. i tako dalje. Sad imamo pregršt medalja u inostranstvu naših mladih i naravno starih takmičara. Koja nam takmičenja predstoje? Naravno, sada je sezona pri kraju, ali već od septembra, odnosno oktobra, počinju velike internacionalna takmičenja pod nazivima kao što su Thomas Huber Cup u Nemačkoj, u Danskoj, ajde kažemo u svim zemljama okolo Srbije. I naravno veće takmičenje biće Balkansko prvenstvo trenutno koje će se održati još uvijek. Ne zna se šta će na lokaciji, tako? Dobro, badminton je jako zanimljiv sport. Badminton je ovako dosta interesantan i zanimljiv sport, naravno jedan od najbržih sportova što se tiče leta brzine loptice. Prelazi preko 425 km na sat i interesantno je zato što se badminton loptica pravi od specijalnih gušćih pera i jednostavno dosta je dinamičan sport, zahteva dosta energije i pokreće celo telo. Kao što smo rekli, zanimljiv, dinamičan, pa koliko je zastupljen u Srbiji? Da li Srbi vole da igraju badminton? Izuzetno Srbi vole da igraju badminton. Amaterski ili profesionalno? Prvo, amaterski. Naravno, to je jedan od vodećih rekreativnih sportova i u svetu, naravno i kod nas. Postoje različiti centri što na severu, znači u Novom Sadu, u Beogradu, Kragovicu, Kruševcu, gde veliki broj rekreativaca upražnjavaju badminton u svoje slobodno vreme, a naravno možete vidjeti i na Adi Ciganli i u ostalim školskim dvorištima da deca vole da igraju badminton. Ono što je meni bilo zanimljivo jeste to da ste vi pokrenuli inicijativu za uvođenje badmintona u škole. A kakvi su rezultati? To je dosta interesantno pitanje. Ajde kažemo, jedan pilot projekat trenutno živi u Obrenovcu gde 75 đaka pohađa badminton u okviru školskog sporta. Tako da je to, ajde kažemo, i prvi uspešan projekat gde su sva deca zadovoljna, gde imaju jednostavno stručnu podršku
eminentnih ljudi iz sveta badmintona, tako da dobijaju, ajde da kažemo, vrhunsko znanje o badmintonu i naravno, vjerojatno će negde i to znanje upotrebiti kroz svoj dalji život. Dobro, da li je za badminton potrebna neka specifična oprema, odeća, obuća? Što se tiče rekreativnog badmintona, u principu je dosta pristupačan sport. Jednostavno treba vam patike, treba vam šorts i majica i jedan reket rekreativan i naravno plastične loptice koje nisu, ajde da kažemo, skupe, već su povoljne, tako da svako može da igra badminton. Što se tiče profesionalnog sporta, malo je skuplji sport i naravno loptice, reketi imaju neke određene, ajde da kažemo, finansijske vrednosti u sportskim radnjama, ali i to je također pristupačno. Da li su potrebni posebni tereni? Takmičarski badminton je isključivo indoor sport, znači igra se u sali, a što se tiče rekreacije, može da se igra i na pesku, može da se igra i na travi i na betonu, ali naravno za takmičenje su zahtevani visoki, ajde da kažemo, visoke sale sa blagom ventilacijom, obzirom da ventilacija može da utiče na let loptice. Dobro, ja pošto sam amater, ja sam igrala preko kapije, na primjer. Ja sam isto kada sam počela, da. Da, dobro, ako budem žela profesionalno, znaću u kome da se obratim. Jel' tako? Evo, recimo, plivanje znamo da je dobro za disanje, a zanima me badminton, zašto je dobro što se tiče zdravlja? Verovatno postoji nešto. Da, mi kažemo da je badminton nežan i snažan sport. Zato što, znači, to je, ajde da kažemo, širok dijapazon onako delovanja u toj igri, tako da čovjek mora da bude i nežan sa tom lopticom, u isto vreme mora da bude i snažan, što znači da suptilno mora da pokreće svoje telo, a naravno i veoma snažno i brzo mora da ga pokreće. Utiče na disajne puteve, naravno na kardiovaskularni sistem i naravno na opštu, da kažemo, koordinaciju i na opštu snagu celog tela, odnosno mišićne strukture organizma. Koristan je u svakom slučaju i preporučuješ ga, tako? Naravno, naravno. Malo pre si pomenuo da su loptice napravljene od gušćeg pera. Tako. Pa me zanima zašto baš gušćeg? Zato što, i to od specijalnog, kada kažem specijalnog, znači od trećeg sloja gušćeg pera, što znači dalje da... Neko najkvalitetnije pero. Tako je. Zato što posebno, na poseban način leti loptica. Jednostavno ima, ajde kažemo, i zaustavni prostor, razlikuje se od leta plastične loptice i jednostavno daje tu neku draž, ajde da kažemo, pošto je to nastalo, taj takmičarski badminton je nastao u Engleskoj i onda daje tu takmičarsku draž, tu aristokratsku crtu da se baš igra sa perima. I imamo, čak postoji neki žargon, kada se dobro igra, onda se i kaže da perija leti na sve strane. Moguće da je zbog toga. I evo za kraj jedno pitanje. U kojim zemljama je badminton najpopularniji? Naravno, na dalekom istoku, na Tajlandu, u Kini, u Indoneziji, Maleziji, a što se tiče Evrope, u Danskoj, gde su oni, ajde kažemo, onako među vodećim zemljama u badmintonu. A mi smo imali priliku da učestvujemo na univerzijadi na Tajlandu, gde smo mogli da vidimo da bukvalno svi igraju badminton i na ulicama i u parkovima, u školama, u školskim hodnicima, što je onako veoma fascinantno. Hvala najlepše, Mladene, što si došao i što smo govorili o ovako divnom sportu, jer još jednom ćemo pozvati sve gledalce da dođu danas i da posete takođe. Hvala i vama na pozivu. Danas će finala biti u 17:00, tako da su svi dobrodošli da uživaju u lepom sportu badminton. Hvala još jednom. Hvala.